Čas mi je zadovoljstvo ispred Unije zanatlije i preduzetnika regiona Južna Srbija da vas pozdravim, večeras, da vam poželim da se lepo provedete, da nagradimo one koji su verni članovi Unije i koji su najuspešniji bili u ovim i u prošlim godinama, a povod da tačno budemo večeras u Pirotu je upravo bio jedan od naših, najstarijih članova, ja mislim 20 godina, gospodin Mile Stojanović, i njemu želimo sve čestitke na ovom njegovom jubileju, želimo da se lepo i ugosti od njegovih gosti i svi ostali zanatlije i preduzetnici koji su večeras ovde prisutni među nama. Nadam se da će se lepo provesti uz naše goste koji su tu došli zbog vas, znači naše estradne zvezde koje su večeras prisutne sa nama, i uživat ćemo u lepom izboru za Miss